Dobar dan. Dživđan Rabac je ovog puta iza kamere, a supruga će danas nešto da nam spremi. Reći će sama. Dobar dan i od mene. Spremit ću vam danas lenju pitu sa makom. Za ovaj kolač potrebno vam je pola litre mleka, 400 g šećera, pola kile maka mlevenog, 4 žumanceta, 5 do 6 kašika griza i 6 belanaca. I 1 vanil šećer, da ga ne zaboravim. U šerpu možemo staviti odmah mleko, šećer i vanil šećer, mak i griz, a žumanca ćemo dodavati polako kako budemo kuvali ovaj fil. Sad ovo ide na laganu vatru i griz možemo dodati odmah, ne smeta ništa. To ide na laganu vatru i postepeno dodajemo jedno po jedno žumance da se fino ukuva sa ovim filom. Belanca ulupana se dodaju u prohlađen fil kasnije. To ću malo pokazati i vidjet ćete i kada i kako. Znači s ovim sad idemo na laganu vatru. Evo, počinjemo da kuvamo mak u mleku sa svim ovim sastojcima koje sam stavila. I polako ću dodavati jedno po jedno žumance. Samo nek prvo fil počne da se kuva. Fil je počeo da se kuva i sad dodajem jedno po jedno žumance. Evo, fil je gotov, počeo je da baca mehuriće, ostaje trag kada se povuče ovako varjačom i mogu da isključim, ostavim ga da se prohladi i kasnije u taj fil dodam još i 6 umućenih belanaca. Pošto je fil od maka pripremljen, skuvan i sad je na hlađenju, čeka belanca, dotle možemo pripremiti testo. Za ovu pitu, lenju pitu, gde ide jedno testo dole, jedno gore, potrebno vam je 1 margarin, 400 g brašna, to će se dodavati još po potrebi dok budemo mesili, 150 g šećera, 1 pavlaka, 2 žumanca i 1 prašak za pecivo. Najpre margarin ide u posudu. Ja njega obično malo samo u mikrotalasnoj omekšam. Znači ne otopim ga, nego ga samo malo omekšam da mi je lakše raditi i da mi je lakše da mesim. Margarin sam malo omekšala i prašak za pecivo mogu odmah da istresem u brašno. Pa ćemo dodati onda sve zajedno sa brašnom. U margarin može da ide prvo šećer, da se to pomeša. Ja sve radim rukama, tako da ću i ovo pavlaka isto tako može odmah. I žumanca. To se sjedini i onda se doda brašno. Testo treba da bude mekano. Neke domaćice će možda ovo raditi mikserom, a neke će ovako kao ja.
Sad se mora dodati brašno da bi se odvojilo testo i od ruku i od posude. To je otprilike to, testo treba da bude jedna lepa, glatka masa. Evo, testo je gotovo. Sad ću ga podeliti na 2 jednaka dela i onda svaki od njih razviti u veličini tepsije. Ovaj jedan deo sklonim, a ovaj ću razvijati na oklagiju pa u tepsiju. Evo kako izgleda testo. Treba da je lepo i mekano. Sad ću ga razviti na veličinu tepsije. A što je to tepsija tako bela? A tepsija se naulji i pospe se malo brašnom. Testo navijemo na oklagiju i prebacimo u tepsiju. To obično bude malo veće testo nego što je tepsija. Višak se odseče, a i ne mora da se odseče. Može da se ostavi da se ispeče pa se to onda jede ko keksić. Uvek ima neko u kući ko voli to. Ovako napravljeno testo se samo još izbocka viljuškom da bi se lepše ispeklo. Ja ću skinuti sada višak testa. Četiri belanca smo imali od fila koja su nam preostala i od testa umešenog imamo još 2 belanca. Tako da ukupno mutim 6 belenaca koja ću dodati u prohlađeni fil od maka. Evo, sneg od belenaca je gotov. Sneg od belenaca dodajemo sve nam treba, zato ja tako grebem. I lagano se promeša. Ovim je fil spreman da ide preko prve kore, to jest preko donje kore. I druga kora da se razvije.
je mekano testo i ide dosta brašna i od dole i od gore da se ne bi lepilo. Okladi je i onda preko fila. Kažem, uvek ima malo viška, ali to ništa ne smeta. Sve je spremno da ide u zagrejanu rernu na 180 stepeni. Tu negde oko pola sata. Kolač je upravo pečen i sad će ići iz rerne, malo da se prohladi i onda ga mogu seći i servirati. Pola sata se peklo na 180 stepeni. Evo, kolač je gotov posle pola sata pečenja. Prohladio se, isečen je, posut je prah šećerom i spreman je za konzumiranje. Sočan je, mekan, topi se ustima. Prijatno vam bilo.